Imaš samo 5 minuta da pojedemo ovo meso i umreću. Nemoj povraćati. Ovo je Wagyu beef, po mnogima najbolje meso na svetu. Neki komadi mesa se prodaju za 400 eura po kilogramu, a cijelo govedo po 30.000 eura. To je japanski specijalitet i mogao bi napraviti ceo video gde objašnjam zašto je ova vrsta mesa tako posebna. Ali danas ćemo se fokusirati samo na ukus. God se našla restoran u kojem možda jedeš Wagyu meso u neograničenim količinama, ali u ograničenom vremenu do 100 minuta. To iskustvo će nas izaći 90 eura i ne bi ja bio Balkanac da ne pokušam da pojedem toliko mesa da se isplati. Welcome to Japan. Prema što se najdemo mesine, I am I update. Znači, Japan je stvarno ono najveći, najbolji grad, znači uživamo, sve je brutalno, ali ovaj stan je onako... Ovdje ispod je taj, kako se zove pod? Tatami pod. Koji je kao malo mekan. Znači nije tvrd kao pločica, malo se savija, ali opet je tvrd, brate. I Japanci inače spavaju, ne svi, 40% Japanaca spava na ovome. To je kao neko debelo ćebi ili neki mini dušek. Futon. Spavam obešen za duks u krevetu, zato što toliko je vruće ovom Japanu. Ali aj nešto je vrućim što je vlažno, brate, ono, oznojiš se i ono još nešto te još te dodatno pokvasi, buraz, ono, već sam znoja, voladi me. Ova klima šuka je toliko jaka, brate, kad je upališ, to bi šupalo u mozga. Jednu noć smo upali klimu, ja u četvrti dan me boli glava. A ako upalim klimu, onda možemo da spavamo, ali nas boli glava od klime. Ajde da, malo tiše, smo je pan. Još spavam na podu, brate. Na podu ima dva ćebeta. Goci je neodobno na ovom jednom ćebetu, jer smo spojili dva. I mi se još si žgurem s njom i grejemo se međusobno. Ja bar smo u Japanu. Prva 4 dana je baš bilo loše. Sad je samo loš. Bacit ću analitiku koliko puta da se probudim u sred noći, pošto me prati mi sat koliko se puta budim. Tako što se okrećem, ono, utrne mi telo. Pa nisam, znači ja da sam mršavit 10-20 kilo, opet, brate, ono. Ne mogu za ljude koji imaju tako 50-60 kilo. E, jest. Ja ne mogu smršat na 60 kilo umreću, razumiješ? Da. Znači imamo 100 koji inače ne treba da stoji tu, nego treba stoji ovde i onda smo ispod 100 stavili stvari. Međutim, pošto smo pomerili 100 da Dario možda montira tamo na zid. Prethodno je stojao tu 100. Ja sam ovako sedao i montirao, ono kičva mi se raspadne, razumeš, ne mogu da montiram, već smo izmontirali 6 klipova, razumeš. Moram ovo da pokažem, ova dva jastuka, imamo ovo za zid i ovako, brate. Hood editing, brate. Ono, poboljšao mi se turski sed, leva noga mi se skroz rasklima, ali desna mi uvijek bila tako. I onda ovako namestim, slušalice na glavu, i onda ovako montiram. I tamo mi to što se naslijem na zid, nešto ovako mi pomaže. Ono nije idealno. Ali šta je tu? Tamo je WC i tamo nam je kupatilo s druge strane. To je sve okej, to ništa ne koristimo pošto jedemo u gradu. Da, i jedno ovo smeće. Imamo smeće, znači imamo tri kategorije smeća. Gore je kao hrana, ovde su flaše i ovde sve ostalo smeće. Kao papir i to. Inače u gradu nijema kante za smeće, iako ima. Lupom, ako ima kante za smeće u prodavnici, to je samo za stvari iz prodavnice. Ne smiješ da bacaš svoje smeće. Da, tako. Lupom, cijelo dan nosimo po džepovima smeće, donosimo kući, to upunimo. Gazdajca nam je bila ušla u stan i nismo dobro sortirali smeće. Malo je falo da ovima S lupina. Nije. Ovaj stan ima prilike, ja mislim, 30 kvadrata, tako? Ovaj stan je veliki stan za Tokio. Da, damn. Znači, ovaj stan se smatra velikim stanom. I u centru grada je, baš ono u centru grada, 7 minuta udaljeno 2-3 stanice. Inače, ljudi žive u stanovima koji su samo u veličine ove sobe. A mi imamo sobu, imamo hodnik, imamo tamo kupatilo. Mi smo buržuli, imamo. Jer Tokio ima, znači taj širi Tokio ima 40 miliona ljudi. I zavisite kao 40 miliona ljudi gde će stane. Navikao se na montiranje na podu, ali spavanje mi ne ide. Nismo doručkovali, nećemo ni ručati. Idemo da se izmorimo sad u grad i da uveče mesina. Ali neće biti teško trošiti energiju napolju vrućinčina. Sad će imamo ovo. Pa buraz svi nos okolo. Kako, imaš kao da zakačiš za vrat? Okej, gledam ku. A je li ovo već ima u sebi kao napunjeno? Vrat ima 23% baterije. Ajde, probam. Dobro, zvrti drink. Da, samo jako slabo moje. Sad se malo pokrojilo. To je to, samo pritisneš i on se ugasio. Ne, sad se ubrzio. Ima tri brzine. Sad se ugasio. Ima tri brzine. Ja mislim da će tvoje biti jako. Šta sam ja kupio na ovaj big boy, bro? Ja mislim da će tvoje biti jako, jako. Oj, jedi, kućni ventilator. Okej. Prosuši oči, čekaj da snimite. Aj, ovo će nam treba danas, ovo će nam spasti život danas. Dobar je mali, ali ovo ima veću površinu.
ako zdvajanje. Ovo sam u Japanu, brate, ali... Kuca najviše vole da troši energiju u shoppingu. E, ali ne idemo pokretnim stepenicama, nema liftova. Mora se troši energija, moramo budemo gladni. Ajde, ajde. Nema lifta. Idem samo prizemlje. Peške, ne, idemo, ajde, ajde. Na stepenice, ajmo. Nijem, bro. Look at you. Reci da je dobro. Dobro izlaž baš. Dobro se slaži. Dario, ima novu torbicu? Ja, nisam ovo stavio torbicu, čekaj. Oh my god, gledajte ovo organizovanost, gledajte ovo pasošu. Dobro mi je bila je stara torbica, ali koliko često koristim tu torbicu i nemam nikakve džepove, sve onako koristio sam je kao džak, trpam stvari u nju, onda onako kopam gde mi je šta. Sada, brat, još imam i ovaj prednji džep. Gledaj, imam još i ovdje još jedan. Let's go, bro. Sad smo na 3000 koraka. Gladni smo, ali onako, nisam tako nešto gladan. Nismo još. Moramo još da se izmorimo. Ne znam da li imao hrabrosti da nosim ovakve patice. Stvarno? Ja bih nosila na kjecane. Aga, papuče. What the hell, bro? Da, aga, imaj patike. Damn, bro. Kažem god su bez 10.000 koraka, ne idemo još na meso. Koliko meso ima kalorija? Nećemo pričati o tome. Samo ćemo da potrošimo sada što više možemo. 4.000 koraka. Dobro se osjećaš, gladna još uvijek ne, a? E, malo sam gladna, malo ako boli stomak. 6.000 koraka, god se kako se osjećaš? Još uvijek nisam ono jako gladna. 7.000 koraka, god se moram nekim mišićima da napucam. Već kad jedem mesin, kad jedem protein, brate. Ne daj se tako tu. To je to, brate. Aj ramena, ajmo. Ajde. Evše, brate, teško. Da. Odvikla si ti od teretane, a? Znači, nikad u životu nisam zamišljala da će Dario ići sa mnom u shopping i da ima ovaj ventilator u ruci i da se hladi kao neka anime girl i da ide kupuje sa mnom stvari. Okej, ne radim to samo zašto je trend, nego actually korisno. Iako izgledam šašavo, ne zanima me jer je ovo jako dobra stvar, brate. Mislim da ste se dovoljno šetali, ja umirem od gladi. Vreme je za mesinu. Meatballs or meatballs? Yeah, this one. Yes, two. Imamo jedan desert. Jedan desert, imamo piće koliko hoćemo, imamo starter i onda imamo meso. A meso, meso zanima. Sorry, ovo Japanese. Yes, okay. Okay, thank you. Čekaj da translatim sa ovim Googlom. Okay. Gle, plamena ovo. A, dobro mi riše, bro. Znači, što ti radiš, bro? Znači, ja sam u Japanu, ne vjerujem. Što tako stressed out? Ja kao što je to, vrući peški? Pa ne treba to. Treba mi lanem. Kao muškarac imam veliki stres da dobro ispečem. Ja kad sam po stresom, ja moram da jedem. Imamo da jedemo još sat vremena i 10 minuta. Sad da se ovako brzo peče. Znači, meso je... Isto neograničeno. Jako dobra, hladna. To mi je slado, ovo sam ga... Nisam trebala odmah da ga uzim. Čime jedem suh? Dobro. Ali bolje kad oni prave. Ovo su nekiš, ne znam što je ovo, škimbići neki. Dajte se da probam ovo što je. Meni toliko teško snim, zašto sam toliko bio gladan, brate. Znači, toliko sam bio gladan, ono, brate, ne mogu više. Uzem dva što piće da se zabode. Ti znaš koliko ja volim roštilj i slaninu? Najviše volim zašto je to sočnije od svog mesa. Ovo je sočnija slanina. Znači, toliko je sočno meso, brate. A kaže se ne propi u ustima. Bro, ovo se ne mora žvakat. Ovo ne mora žvakat. Tako? Thank you.
Yeah, that's it. We'll come. Ne znam baš engleski, meni ništa nije jasno, brate. Znači, toliko sam se zbunio. Sve moraš da kažeš, ono prvi put smo tu. Tako smo se namučili za ovo, brate. Da, baš mi je. Vidio, ona mi stigla, onda nismo bili tu. Pa da, to sam ja naručila. Šta je ovo? To su cheese balls. I ovo drugo, ne znam šta je, neke čipi. To je cheese, kada bi kao mesto? Yes, moje. Thank you. Arigato. Ne znam šta je, a misle se stavio, ali pa Ovo je jako, ovo je previše slavi za mene god su djevanke. Znači ja ne mogu da isprtim što se tu dešava. Ovo je obraz od krave. Obraz od krave? Da. Gući, gući. Šta je ovo, piletina? Piletina, da. Šta je ovo? To je, ne znam šta. Idemo redom, s lijeva ka desno. Ovo su oni pekli, nismo mi. To je porejska. Dobra, nema. Jako dobro. Da li je kao korej? Can I put my balls in your jaw? Ograničeno bolu. To smo dobili tako random. To je specijalitet dana. Da. Inače nisam naručila pirje noć namera s ne bi prijeli. Pametno. Kako dobro izgleda crveno sočno meso. Jel to nije fora samo staj, to možeš da vrtiš? Pa to ti vrtiš. Možda da. Znači namuči sam se, ali sam uspeo. Spekao sam novu turu. Ja ne znam šta je goco ovo. Leđa, ovo su leđa kraja. Šokirao. Koje je to mjesto bilo, ja nisam skonto. Ne znam. Znači, bukvalno eksplodira u ustima. Stopilo se, brate. Si ovo jela? Samo jelje, brate. Samo jelje. Aj, probamo repu. Mora biti to dobro. Žilav je, vjerojatno. Žilav. Jeste. Mario jede, ja ću da pečem obraz od krave. Probaj obraz. Znači, u životu možeš. Znači, se ovo dead jokes. Možeš imati obraz u životu. Drugače su začin. Dobro je. Ovo imamo još satra. Bro. Mi ćemo snajesti prvih 10 minuta, vrata, ja smo alavi. On je napravio za Balkance. Bukvalno. Brzo, brzo, imamo još samo sat vremena da jedemo meso. Nijem vremena, moram da jedemo. Čudni krastavce. Da, sviđam ga. Šta je ovo uopšte, brate? Šta je ovo, ja ne znam ni šta pečem, ni kad je pečeno, brate. Užasno je, ali će se praviti da je najbolje stvar ikada da bi goca probala. To je sad nestalo, ali ja mi znam to ovo. Znači, oduševit ćeš se goći. Ovo će biti tvoja omiljena stvar. Jesi ti odvijek volao da jedeš džavan patike? Jesi to pričala pre? Nema se malo. Božeš, žvaćeš patike, ali to? Ostaje me na milu. Kao snima story, stavi meso i onda u meni ostaje da ga ja pečem. Da. Ovo je moj Disneyland, brad. Meni nije dobra moć. Da već se raspada. Došla ja. Let me cook. Aj, let you cook. Domaća palačinka od mesa. Sranje. Baš sam puno očekiva. Još ne valja. Mislim da ne vredi ni da probaš. Ma ne vredi probati, ne. Znači, gore od onog džona. Nije nešto. Ja, ali dobro. Dar je naručio mesu. Što je sata samo? Oj, ja imam još mesta. Da li znaš šta je ovo? Šta je to? Slanina? Jezik. Jezik? Šta si ti je bila rekla? Život je bitno imati obraz. Čujem kakve gluposti pričaš i jezik da pregrizem. Už ga pregrizem.
Nije nešto, bre. Došli smo u restoran neograničene junetine. I goca da ruče piletinu, gledajte. Zato što je jako dobra, bre. Znaš kako lijepo začinjena. Goca, molim te, uzdigi se, imaš 20 minuta. Imamo još jedno naručivanje, pre nego što nam ističe vreme. To je to. Never back down, never what? Never give up. Imam mali problem. Šta, ne možeš više? Ne mogu više da jedem. Možeš da se pošli. Ti možeš? Ne mogu. Never back down, never what? Never give up. Ja ne znam, imam možda 15 minuta i ne znam kako ću se ovo pojesti. Ajde, peci rošte iz dalje. Never back down, never what? Never give up. Nemoj povraćat, nemoj povraćat, nemoj povraćat. Never back down, never what? Never give up. Oh my god, moram početi da pečem, brad. Stigao nam je račun, 13.960 jena, to je negde oko 90 evra. To je odlična cijena za Wagyu beef, s obzirom smo mi pojeli 4 tacne Wagyu beefa. Rekli se smo pojeli 5 porcija s mesa, da? Da. Šta je s 5 porcijom mesa, ko će ovo pojesti? Ja neću. Ne mogu pričat. Kad sam donio račun, to znači da moramo završimo. Dario je ispekao poslednju turu mesa i u poslednjih 10 minuta sam pije sok. Znači ne jede niš, sam peče i pije sok. Alav sam, alavo, dupe, brat. I dobiješ ovo mesa, sad odeš u prodavnicu, kupiš ovo meso. Ali skupo, ja. Skupo je bilo dovolj, kako sam ja pojel sam. Never back down, never what? Never give up. Never back down, never what? Pitanje jedno, da je sad ovdje hlade, ali bi mu dao ovo? Ne bi. Ne bi mu dao? Ne, da, nema kiru mjesa. Ne bi dao kiru mjesa. Ne bi dao našim dječacima Wagyu govedinu. Nijem posoka, jer ovo ne mogu da pojedem bez soka. To što si ješ na tako male komade, ne znači da ćeš lakše pojesti. Čuti, moram nešto da najim. Plan mi da se smarim u tanjiru i da sam progutam. Znaš, si toliko proklec, ti si kao hlad, proklec. Zar nije ovo poenta da all you can eat? U nazivu prodajnice piše pojedi koliko možeš. Ko lek, stavim usa. Oh my god. Ovo je loša ideja. Još 20 sekundi. 19, 18, 17, 16. Never back down, never what? I give up.